Mislim da je ovo jedan od najznačajnijih videa koji sam snimio. Neću uopšte pričati konkretno o nekoj biljci. Pričam o načinu razmišljanja, kako sam ja ovih 35 godina iza mene razmišljao, gledao kako ljudi greše, kako vi možete da iskoristite da krajnji ishod bude to da imate lep prostor da uživate u njemu. Ostanite s nama do kraja, zapratite kanal i nastavljamo sa druženjem. Znate kako, razmišljanje uvek dođe onda kada nema akcije. A šta se sad dešava, šta je pozadina ovog snimka? Napolju je 38 stepeni. Vrućina, znači ne može ni da se pomisli da se bude napolju, a kamoli da se sadi ili da se uopšte radi nešto sa biljkama. Ali to je pravo vreme koje mene podstaklo da malo onako zajedno podelim to razmišljanje vezano za planiranje, odnosno za način kako može se radi dvorište. Kroz ovih mnogo godina iskustva i ove sede brade primetio sam da imamo nekako dva načina, odnosno dva tipa razmišljanja. Jedno je ono instant, hoću sad nešto da uradim, kratko vreme od trenutka donete odluke do trenutka sprovođenja, i ima nešto drugo što je strateški, ono planiram da nešto uradim, da ozelenim prostor, da kasnije u njemu uživam šta će da bude, i to su dva neka načina koja vidim i kod ljudi. Svako od nas razmišlja i na jedan i na nekako i na drugi način. Ima neko ko je mnogo skloniji da odmah razmišlja na onom trenutku, sad mi to treba, odem, kupim, završim. I ima drugi ljudi koji sad sa druge strane unapred dugo planiraju, sprovode, čitav je proces. Čini mi se da i jedan i drugi način funkcioniše, ali ne treba ići u ekstrem i treba vidjeti kako je što se tiče biljaka. I taj deo što se tiče biljaka je malo karakterističan zato što ne može da raste odmah i sad sve da se uradi. Postoji taj neki proces s obzirom da pričamo o biljkama koje su žive. Ove godine radili smo nekoliko objekata značajnih, onako planiranih, koje smo dogovorili godinu dana i više smo neke dogovorili do trenutka do sprovođenja. Kada u hladu, kao što je sad, analiziram taj proces kako je išao, vidim kolike su to prednosti, koliko je ljudi koji su to radili, kod koji smo radili, dalo vrednosti. Pre nego što su počeli objekat da prave, neki od njih koji nisu imali ni objekat, nego su samo kupili manje, unapred su već razmišljali prvo o biljkama. Radili smo nekoliko živih ograda koje su baš upravo prvo što je urađeno na placu. Na nekima čak ni žica nije bila postavljena, nego su posađene biljke. Način kako se razmišlja mnogo utiče na to kako ćete kasnije uživati. Ako vi imate takav stav da razmišljate polako, tome planirate, sprovodite korak po korak i kad se realizuje, nekako znate da uživate u svakom tom postupku. Taj instant rešenje koje u nekom trenutku se traži, nekad bude instant i za raspoloženje. Čini mi se, dobijemo dopamin onda kad to uradimo i već se odmah sve završi. Nemamo osjećaj da uživamo u tome, da kažemo aha, posadili smo, raste, negujemo ga, razmišljamo o njemu, uživamo u svakom tom procesu. To je nekako neuporedivo više i treba da se trudimo. Nije lako. Ja znam i sam kod sebe za nešto što planiram da uradim, nekako ne mogu lako da se vratim u to da razmišljam svakom detalju, da vidim vrednost toga u svim tim koracima. Trudite se nekako, ako je to moguće, nije lako, znam i ja sam, uvek često se vraćam na to, makar što se tiče dvorišta, vidim kako to je proces koji traje. I sada dolazim na onu jednu temu koju posebno hoću da istaknem u ovom videu. Biljke u nizu ili živa ograda, to je nešto što napravi najveću promjenu u prostoru. Da li bio mali prostor, da li je veliki prostor, nekako napravi poseban prostor, napravi zaštićenost, zaštiti od prašine, od buke, od pogleda, nekako napravi naš deo neba na zemlji. Ta živa ograda, mnogi misle da je samo izbor biljke, a u stvari sve ovo što sam prethodno pričao od načina razmišljanja, kako doći od toga, sve čini taj krajnji ishod da mi sedimo u prostoru, našem prostoru i uživamo u njemu. Ako se vratim na početak priče, ono instant razmišljanje, mnogi misle samo da li tuja, da li lovor višnja, da li fotinija, da li koja biljka, posadimo i mislimo da smo rešili stvar. To razmišljanje koje je kratko, koje samo razmišljamo o vrsti biljke i mislimo da je problem
time rešen, odnosno da ćemo mi završiti sve izborom biljke. Sa živom ogradom, uopšte sa biljkama, a sa živom ogradom posebno, to je čitav sklop okolnosti koje daju krajnju sliku toga. Apsolutno se slažem i mislim da je od presudnog značaja koju biljku izaberemo. Kroz sva ova iskustva shvatio sam da za svaku mikroklimu, za svako karakteristično dvorište možda imamo u izboru ne više od 2 do 3 vrste. Ja sam u ovoj knjizi Živa ograda, koju ću reći par reči o tome koje sam napisao, pričao sam o mnogo živih ograda. Mislim da ih ima, ne u knjizi uopšte, živih ograda preko 200 koje se mogu saditi i vrlo lepo služe svrsi, ali zamislite kad od 200 mogućih živih ograda vi treba dođete na rešenje od 2 do 3, 4 koje će dati najbolje uslove. To dovoljno govori koliko treba dobro sagledati i razgovarati sa nekim koji ima iskustva da da tu krajnju sliku, prvo da dođete do potencijala da može napraviti dobre uslove. Pored toga, kako da je sadite, kako da je održavate, kako da je zalivate, kako da je prihranjujete, kako da je orezujete, kako da je štitite, prskate, kako da je u svakom trenutku kad pogledate vidite da li ima neki nedostatak, kako da eventualno kad se pojavi nešto ili neko poprska ili neki insekt ili nešto što ne možemo da setimo šta može biti i desiti se živoj ogradi, da u tom trenutku nađemo rešenje. Upravo je to glavni razlog zašto sam sve sažeo moju 3. knjigu Živa ograda, da nekako ljudima ona bude pri ruci u čitavom tom procesu prvo razmišljanja, izbora, postupaka, zaštite, orezivanja, svega što treba. I ono što nisam ni malo zaboravio, što sam dosta pisao o tome, i način razmišljanja. Znači ne samo taj fizički deo kad padne temperatura pa možemo da sadimo i odemo da sadimo, već i ovaj deo kad je vrućina i kad ne možemo da sadimo, kad sedimo u hladu, da onako način na koji razmišljamo, kako planiramo i šta želimo da uradimo od naše žive ograde, da bi ona nama vratila i dala to zadovoljstvo koje živa ograda i treba da uradi. To je jednostavno deo koji će pored tog vizuelnog napraviti prvenstveno taj naš lep osjećaj prostora u kome budemo. Pored toga da kažem, po ovoj vrućini svi se osjetimo, možda mikroklima, možda je najvažnija. Da, i zaštita, i pogled, i prašina, ali ne samo to, već sav sklop svega toga što čini živa ograda i kako ona od dvorišta pravi posebnu celinu. Dragane, sedi na ledinu da ti deda Dragić nešto ispriča. Sećam se tih njegovih reči, ledina, prvo nisam znao šta znači, onako kad sednemo na travu, pa jest da mi sad sam naslonio ruku makar na stolicu, nije lako ni sedeti na ledini. Ali da se vratim na onu priču o živoj ogradi. Kad sam nabrajao sve ovo što se tiče žive ograde, da neko napomisli da to treba i mora da se zna, da se uči. Knjiga upravo, ne samo knjiga, nego sve što radimo sa biljkama, nikad ne može lako da se sve zna ni da se nauči, iskustveno vremenom dolazi do saznanja. Ono što sam pisao u prvoj knjizi, odvojite 3 sekunde vremena da pogledate neku biljku i vidjet ćete uvek šta vam fali. I uvek će vam biti jasno šta fali. 3 sekunde pogledajte onako list, biljku, zamislite se, pogledajte i recite šta li, vidi se da je fali nešto i jasno će vam biti da li je neka bolest, da li je treba se zalije, da li je previše vode. Kad samo razmislite i pogledate. Mnogi psiholozi kažu da isto sa ljudima, kad bi imali taj kontakt sa ljudima od 8 sekundi oči u oči, tačno bi znali odnos koji imamo i kakva je sva energija između nas i onoga koga gledamo. Znači sa biljkama je to još i lakše, 3 sekunde. Ne morate se nikad opteretiti time da sve znate, niti je to potrebno. Ova knjiga Živa ograda upravo je tako i zamišljena i ja preporučujem ljudima kad je budu imali kod sebe da bude negdje uvek blizu, kad se javi neko novo pitanje, neki odgovor koji tražite, pogledate, prelistate, nađete. Lako je i preko sad društvenih mreža i ostalo kontaktirati nas, ali to je način kako ja mislim da treba funkcioniše. Ne da imamo striktno nešto što moramo naučiti, uraditi, završiti i mislimo da time je sve gotovo. Nek to bude proces, nemojte ga odugovlačiti da se ne zna kraj i da ne znate jasno definišite vreme kad ćete nešto početi. Ne morate možda svaki odgovor u svakom trenutku znati, ali kad znate cilj i kad počinjete, sve u principu, kako mi često govorimo, akcija daje jasnoću. Kad krenemo, dobit ćemo jasnoću šta treba dalje da uradimo. Sad se nalazimo u toplom periodu, pred nama je jesen,
i to rana jesen, kad je najidealnije vreme za razmišljanje vezano za živu ogradu. Da li planiramo da je sadimo, da li trebamo da je orezujemo, da li treba da je prihranjujemo. Sada je pravo vreme, jesen je pravo vreme za živu ogradu. Zato smo i tempirali knjigu Živa ograda da izađe u septembru. Pustili smo predprodaju knjige, čisto da ljudi mogu po povoljnim uslovima da uzmu. To i nama je stimulans. Napisana je, ušla je u pripremu za štampu. Ako imate dvorište, bilo da planirate, imate ili već dugo godina gajite živu ogradu, ova knjiga će vam sigurno puno značiti. Iskoristite vreme, kliknite dole u opisu, pogledajte stranicu, prijavite se, podelite nama, recite u kom smeru i šta bi voljeli da snimamo dalje. Hvala što ste ostali sa mnom i po ovom sunčanom danu, kad nisam mogao da snimam nešto što je praktično i radno, ali čini mi se da i ovo vredi. Očekujem vaše komentare, prijavite se, podelite drugima, budite hortikulturni. Cvetni pozdrav!